uvek ispravan je na sve. Kosa mu je poput vatre, najbrži je. Pokusnije kunice, strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prbljivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny. Bling, bling, krtica, tajni agenti. Ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Test! Johnnyjeva trka. Vaš reporter Đura je sa filmskom zvezdom Brzim Mekulom na 100. festivalu lešnika u Gicogradu. Tako je, čitaoče vesti. Sad je doba godine kada sve veverice u Gicogradu trče po parku i iskopavaju lešnike koje su zakopale za zimu. Upravo sada gradom prolazi parada s ukrasima napravljenim isključivo od lešnika i kreće do mesta gde će početi trka s vevericama. Tako je, za 1 sat će stotine veoma hrabrih Gicograđana da trče za svoje živote, kao i 1000 veverica za svojim lešnicima. 3, 2, 1. Sad imaš 11 godina, 8 meseci i 13 dana. Što znači da sada zvanično mogu da se trkam sa vevericama. A ja sam ti zvanično mama i kažem ti da nećeš. Šta? Johnny, zabranjujem ti da učestvuješ na tom festivalu. Trčanje s vevericama je mnogo opasno. Ne, nije. Pogledajmo najbolje trenutke prošlogodišnje trke. Evo lešnike! Rekao sam im da ne prikazuju taj snimak. U redu. Daj mi minut da ti odgovorim. Festival je nepodesan za ljude alergične na lešnike poput mene. Zato nisi htjela da tata ide. To je jedan od razloga. Sada je sa nama pobednik ovogodišnjeg takmičenja za maskotu, koji će da vodi paradu od startne linije. Hubert Tess! Ne dozvolite da vam iko kaže da vaši snovi neće da se ostvare, deco. Vidiš, tata Orah kaže da se snovi ostvaruju, a moj je da trčim sa vevericama i nećeš da me zaustaviš. Možda i hoće. Nemoj ni da pomisliš da se iskradeš. Da, igra oštro. Moram na taj festival. Hajde sad da počnemo paradu. Možda sam ja junak od akcije, ali ti, Oraho čoveče, ti si pravi heroj. Ljudi, ne vidim. Hej, baš je smešan. Ozbiljan sam, ne vidim ništa. Kikiriki. Najbolja maskota! Na paradu. Hej, gde je parada? Dukju se piški. Pas izlazi, dečak ne. Izlazi, psiću. To je bilo sjajno. Daj šapu. Lako je prevariti mamu. Na festival. Nekud si krenuo, Johnny? Bez veze. Parada prolazi baš pored naše kuće. Pošto te volim, možeš da sediš ovde i gledaš kako tvoj tata kalja ime naše porodice, ali to je sve. Nema trke s vevericama. Trka s vevericama počinje za 30 minuta. Kako da se izvučemo odavde? Mama ti ne pušta na trku s vevericama. Šta vas briga? Lepljiva traka, iskreno sam iznenađena. Ne možeš mami da pobegneš. Pooštrila je pravila. Šta? Mamu je lako nasamariti. Nas nikad nije uspela da veže. Odmah iza vas je. Sjajno. Nikome od nas nije dozvoljeno da ide na festival. A
Odvešćemo te na taj festival. Tome sam se i nadao. Hej, je li ovamo parada? O, sirene. Mora da je ovuda. Ovde sam. Orah je tu da povede paradu. Operacija Odvedi Johnnyja na startnu liniju trke. I sredi mamu počinje sad. To! Leteća stolica. O, lepo. Mislile smo da će da ti se dopadne. O ne, nisu valjda. Izvini, ali Johnny je otišao. Šteta što ne možeš da ga zaustaviš. Je li to naša metla iz laboratorije? Da, pozajmila sam je juče. Obe ste kažnjene. U redu, idemo do festivala, prijavimo se i počinjemo trku. Da, prvo da se rešimo leteće mame. Dobra metla. Nećeš da odeš na taj festival, Johnny. Nije bezbedno. Zato ćeš da nas razneseš? Dobro sam. Pogođeni smo! Kakva to majka puca u svog sina? Ista majka koja ima pristup našem zaštitnom sistemu u dvorištu. I čim naša maskota parade stigne, parada trčećih veverica može da počne. Evo ga! Ne mogu da stanem! Trkajmo se s vevericama! Hej, čujem da parada stiže. Što znači da nemam vremena da stignem na trku. Zar je kavez neophodan? Ne zavitlavaj se s majkom koja štiti svoju decu. Lepo gledajte paradu. A, gde je našla dizalicu? Ona je pobedila, mi smo izgubili. Ne mogu da verujem da smo izgubili od mame. Hej, šta je to? Univerzalni daljinski upravljač kojim upravljamo univerzalnim stvarima. E pa, imamo taman vremena. Ovo će da nas odvede do startne linije vrlo lepo. Momci i sestre su zakon. A mama je ispala. Priznajem da je mama danas baš zadivljujuća. Sada ćemo da uspemo da... Oh! Ne opet! Vraćaj se, Johnny, da mogu da te zaštitim. Pazi na tu! Tubo. Ne vidim! Poslednji poziv za trku veverica! Želim da se upišem. Ne, previše je opasno. Mama, od jutro sam preskočio bazen s ajkulama, preživeo borbu sa psima i trku automobila. I živ sam! Pa jeste tako. Nisam više tvoj mali ludi dečak, mama. Sada sam zreo i lud. I imam lešnike. A ja ne mogu zauvek da štitim mog malog dečaka, mislim, mladića. O, dobro, dobro, trči s vevericama. Neka trka sa vevericama počne!
Da li se meni čini ili su ove veverice mnogo slatke ove godine? Ne brini, pobedit ćeš sledeće godine, Dušice. Ne, mislim da ću samo da gledam paradu vezan za stolicu sa tobom i tatom. Čekajte, a gde je tata? Moram da skinem ovaj kostim! To! Orah je slobodan! Sjajno! Na gradskom polju lešnika sam! Na polju lešnika! Johnnyjev dan očeva. Svrbi guza? Ne, čini mi se da sam nešto zaboravio. Zar ne treba onda da se češeš po glavi? Ha? O da, dobro. Buve, probaj ovo. Ne, čini mi se da sam nešto zaboravila. O da, i meni. Imam li buve? Ne, ali čini mi se da sam nešto zaboravila. Dan očeva je! Kako smo mogli da zaboravimo dan očeva? Ti radiš na 3 kompjutera. Suzana i Mara su radile na nečemu što će testirati na meni, a ja sam bio zauzet razmišljajući o kolačima. To je razlog. Može neko da mi napravi kolače? Johnny, dan očeva je, što znači da treba da uradimo nešto za našeg oca. Daću mu malo. Koliko znam vašeg oca, on i dalje leži u krevetu i čeka svoj doručak i poklone, a mi nemamo baš ništa! Mislim da bi već trebalo da su ovde. Čekaj. Grozna sam žena. Sačekaj malo, setila sam se dana očeva pre 2 dana. Ne, nećeš rolatu od mesa. Eto, gotovo. Šta bi najbolji tata na svetu želeo za dan očeva? Ne treba mi ništa. Sve što mi treba je ljubav moje porodice. Sjajno! Ne želi ništa. To je savršeno. Popićemo se gore i reći ćemo mu da ga volimo i nećemo ništa da mu damo. Baš kao što je želeo. Ne možemo tako. Zašto? Zato što je vaš tata rekao da ne želi ništa, jer je želeo da zvuči kao da ništa ne želi, ali u stvari želi nešto, a opet mi nemamo ništa. Roditelji su čudni. Čekaj da ostanimo. Dušo, to si ti? Mogu li sad da izađem? Ili da ostanem u krevetu da se ne bih srušio kad vidim šta su mi moja predivna žena i božanstvena deca priredili za dan očeva? Ukočila se od krivice. Desilo se i meni jednom kad sam shvatio da sam piškio na groblju. I onda kad sam uhvatio onu vevericu za koju sam verovao da nikad neću da je uhvatim, a onda je pobegla. Ne izlazi, tata, osim ako ne želiš da uništiš najbolji dan očeva u životu. Ne želim to da učinim. Samo da razjasnimo. Rekao si da ne želiš ništa za dan očeva, ali si zapravo nešto želeo, a hteo si da samo zvučiš kao da ne želiš ništa? Da, tako je. U laboratoriju! Treba nam poklon. Sigurno ima nečeg ovde što bi mu se svidelo. Turbine, ektoplazma, plutonijum... možda ovo kutija s repovima guštera? Ne. Znam! Šta kažeš na serum od kojeg postaješ elastičan kao opruga? Da li to radi? Radi. Ne, treba da mu damo nešto bez čega ne može da živi. Koliko treba da se napravi plazma televizor? Previše! Čekajte, možda... Tata robot. Napravili ste kopiju svog tate? Kopiju? Mama, tata robot je na mnogo načina veliki napredak po patrijarhalnim standardima. Večera! Večera je servirano, draga. U pravu ste, bolji je.
Mislite da će tati da se svidi da ima pomoć po kući koja će da ga oslobodi da može da radi zabavnije stvari? Volim vas, deco, i volim da vam perem veš i otpušavam kadu za tebe, mama. Savršen je. Verujete da vaš otac neće da se naljuti kad vidi ovaj poklon? Hajde da vidimo! O, jedva čekam! Jesi li spreman za nezaboravan dan očeva? Da! Pozdravi svog robot dvojnika! Samo uključiš i on radi sve teške poslove po kući, pa ti ne moraš. Radili smo na tome nedeljama jer smo se setili dana očeva. Sviđa mi se! I nisi se naljutio kad si ga video? Srećan dan očeva! Kopirali su me! Eliminiši! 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 Ko bi rekao? Nismo razmišljali kako će tata robot da reaguje. Učinite nešto! Mod za samouništenje stiže. Pa ako misliš da je ovo zabavno, čekaj da vidiš šta još imamo za tebe. Za dan očeva koji nikada nećeš da zaboraviš. Nešto nasilno. Ne, to je tvoj lični, tvoj... To je super specijalan doručak za dan očeva. Stvarno, to zvuči sjajno. I samo što nije stigao. Dobro. Ko zna da kuva? Mislim da se ovo zove špatula. Dobro. Kako se koristi ta špatula? Pomerite se. Išao sam na časove kuvanja. Tata voli rolat sa mesom. Napravit ćemo mu jedan koji neće da zaboravi. To je bilo zabavno. A? Sada hajde da iznenadimo vašeg oca. Rolat od mesa. Da, jedva čekam da jedem. Možda smo stavili previše DNK. Ali se baš iznenadio. Možemo mnogo bolje i vaš otac zaslužuje bolje. Muškarci srednjih godina vole da dobijaju stvari kojih su bili lišeni kao deca. Da li je tata ikada pominjao da je želeo nešto kad je bio klinac? Da, oduvek je želeo mačku. Volimo te, tata. Sada otvori svoj poklon. Nešto što si oduvek želeo. Stvarno? Otvori, otvori. Zatvori, zatvori! Trebalo je da se raspitamo o njoj u odgajivačnici. Donesi zavoje i kremu. Gledaj sa vedrije strane, ovo će sigurno da bude dan očeva koji nikada neće da zaboravi. Tata zaslužuje dan opuštanja uz klasičnu muziku, dok mi obavljamo sve poslove. Kako radi ovaj daljinski upravljač? Kako kažeš da se pereveš? Kako se ovo zaustavlja? Srećan dan očeva! Ovo je Veljo, tvoj najbolji drug još od tvoje 10. Ali smo se posvađali kada sam mu oteo devojku u srednjoj školi. Pa nikad nisi to pominjao. Radujem se ovom danu već 22 godine. Nemoj da otimaš devojke najboljim drugu u srednjoj školi. Razumeo? U redu. Šta sad? Srećan dan očeva! Rekao sam da mu se neće svideti. Srećan dan očeva! Žao nam je, tata. Samo smo želeli da ti ovaj dan bude poseban. Jer si ti toliko poseban za nas.
Ali bili smo zauzeti i zaboravili smo da isplaniramo tvoj poseban dan. Samo hoću da sada razjasnimo jedno. Sljedeći put kad kažem da ne želim ništa za dan očeva, zaista ne želim ništa za dan očeva! Pa, jedno je sigurno. Ovaj dan očeva nećeš zaboraviti. A najbolji poklon koji mogu da dobijem je porodica koja me mnogo voli. Volimo te, tata! Jau, au. Ko je stavio ovde daljinski za krevet? Bićemo dobro. Rekao je da nas voli. Srećan dan očeva!